To je bio jedan period kad smo imali mnogo poteškoće da damo gol. Bili smo ušli u jednu stresnu situaciju da nam je bio neophodna pobjeda. Bilo je par utakmica kad nam nije išlo da damo gol. I svi napetost je bila ogromna. I mislim da je to bilo na utakmici protiv Vardara, koju smo trebali obavezno da dobijemo ili makar ne izgubimo. Svi smo bili pod nervozom, taktika, priča, šta ćemo, kako ćemo. I onda u jednom momentu Bata Ivković kao i uvijek stane s pričom i onda svi mi, sva naša pažnja bila je upućena njemu, ka njemu, jer je uvijek znao da nam kaže nešto što nam je pomagalo dok smo bili na terenu. I pitao manj kaže, Bure, pa možeš ti da daš gol? Naravno, mogu, Bativko. Pa koji ti brani, bre, sinko, daj gol. Cela ekipa je desetak minuta smejala se u slačionici, rasteretila se i mi smo tu utakmici dobili 1-2 protiv Vardara. Mislim da je izuzetno važno to što je imao načina da opusti ekipu baš pre izlaska na terenu.